kako si ti počeo da treniraš parkur i šta te je tačno privuklo? Pa ja sam, kao što sam rekao, Bogdana upoznao na mom fakultetu, na DIF-u. I tu je prvi dodir moj sa tim, možda sam nešto ranije video na YouTube-u i u suštini sam bio uvek u pokretu, trenirao sam pre toga breakdance. Bio sam malo u borilačkim veštinama od malena. U plesu, vozio skate, uvek sam bio nešto što nije uobičajeno za naše područje. I break je bio nešto što sam trenirao dok sam i počeo parkur. I bio je sličan sa tim kreativnim delom, znači ti organizuješ u b-boyingu, breakdancingu, imaš pod i tu moraš da se krećeš, nemaš nikakvu prepreku. I onda kako sam sa Bogdanom prvi trening odradio, to je bilo dodao sam formu neku, znači ne vrtim se besciljno na podu, nego imam i neke sad svrhu, ubaciš te neke pokrete nove koje sam naučio u parkuru i sad imam svrhu, pređem nešto efikasno. Osjećam se bolje zbog toga, nekako iskoristim i kreativnost i snagu i brzinu i sve te neke aspekte da se ostvarim nekako. I onda je ta kreativnost i sportski duh spojio to, u suštini ta ljubav prema kretanju. I zarazilo me odmah, ja sam prvi trening i posle toga nisam stao, to je bukvalno decembar 2010. I onda sam trenirao malo usput i break, ali kako sam stigao sve manje i manje break i dalje kao poštujem tu celu kulturu i pratim, ali prestao sam da treniram i parkour je postao full time, baš svaki dan u početku. Znači, iz ovoga možemo da zaključimo da je u stvari parkour sveobuhvatan sport koji razvija celo telo. I ne samo telo, nego i um i da kažem, osjećaj za ravnotežu i sve. Meni je, u suštini, mene i zarazilo zato što sam video svoje slabosti kako sam krenuo da treniram. Pre toga nisam ozbiljno radio na snazi, vidio sam da ti trebaju noge i ruke i kor, a mentalno da ne pričam, više od 50% je mentalni deo. I onda me to zaokupiralo vidio sam ovo ne mogu, ovo mogu, jer u parkouru imaš dosta elemenata koje možeš da uradiš jer kao imaš neki talent prirodni, a neke stvari ne možeš uopšte. I da moraš da radiš, da se ubiješ da radiš na tome da bi izjednačio. I u suštini je taj neki balans celog tela, ali zato i treniram i sad već 14. godina kako treniram i dalje imam isti žar jer ne možeš biti idealan i uvek možeš nešto da jačaš i onda ta spoznaja, to mi je dao parkour, tu spoznaju gde sam slabiji, na čemu treba da radim, jer baš ti treba cijelo telo da bi se kretao, ne možeš kažeš sad bit će mi ova slabija ruka, prosto nećeš moći na jednu stranu nešto da radiš ili na drugu. Malo uopštenije tako.